To je upravo naziv izložbe Zorana Petrovića, koja će biti otvorena do prve polovine jula meseca, u toku je, da. I, kažem, to je izložba iz našeg fonda. Uglavnom su dela koja su predstavljena čuva ih i baštini galerija Lazar Vozarević. Imali smo tu čast da nam u goste dođe jedan deo privatne kolekcije. Tako da sve pozivamo da pogledaju. Drugačija je izložba nova i davno Zoran Petrović nije bio izložen u našoj galeriji.